Svet je šokirala informacija o tragediji koja se dogodila na snimanju filma kada je Boldin ubio Kalinu, to jest ženu koja je bila iza kamere, snimateljka kamerman, tako je. I ranio režisera. I ranio režisera. Na prvom mahu nije moglo da se zna šta se tačno dogodilo. Čuli smo i poziv hitnoj pomoći gde je zapravo rečeno bilo da je to u toku seta, u toku snimanja. Postavljeno je bilo pitanje da li su bili pravi meci ili ne, s tim da nisu ni trebali da budu. Rekli su mi to ne znamo jer očigledno se dogodio neki propust. Međutim, taj propust danas se preliva u razne teorije zavere i zastrašujuće teorije o tragediji koja je zaprepastila svet. Kako može doći do ovakvih nesreća? Ko je odgovoran za to u tim slučajevima? Govorimo sa Anom i Vladicom Simonović koji su ispred Family Extreme tima. Dobro jutro, dobrodošli. Mi smo se sa vama i upoznali, i družili. Vi znamete filmsku rekvizitu. Jedini kod nas u regionu. Mi smo posle vašeg gostovanja napadnuti. Hteli su nam zabraniti televiziju. Napali da sam ja vitrao pištolje. Ja neću da pipam. Možeš ti sad da otvori slobodno, ali ja neću da pipam pištolje. Vi ne prilazite. Ne prilazim pištoljima. Što je sigurno sigurno. Onda bi po toj logici trebalo zabraniti snimanje filmova. Apsolutno se slažem. Ali mi radimo isključivo sa filmskim oružjem. E sad, kako ste vi došli? Postoji jedan spot koji su snimili statisti gde pevaju sa vašim rekvizitom i odmah su po Beogradu pričali da je to grupa Velje Nevolje pre nego što su krenuli u Atinu da ubiju vođe Škaljarskog klana. Kako se vratiste u tu prošlost? Mene zanima šta se desilo ovde na setu. E, vidiš. Problematika je jedna i druga. E sad, je li to opasno ovo oružje? Evo, pokaži sad. Ti slobodno možeš da ponovimo. To su replike. Liči na pravo. Evo pravi meci. Ovo su filmski pištolji, Mariću. Sve je identično kao pravo oružje, ali se radi o filmskom oružju koje je potpuno bezbedno. Čekaj, Boldin imao takav pištolj? Ne. Ne, ne. Boldin imao revolver. Sa ovakvim pištoljem je nemoguće bilo koga povrediti. Znači, ovo je municija koja je napunjena samo barutom. Čekaj, to su kao oni čorci što smo mi kao deca se igrali sa onim pištoljima. Evo, pokazat ću vam razliku ovdje. Smo se baš igrali, Mariću. Jedan metak bez zrna u kojem je samo barutno punjenje i jedan metak za koga možemo da kažemo da... Čekaj, ovaj je ubistven. Ovaj, da. Sa ovim zrnom. Ubija zrnu, ne ceo metak. Ali to je metak identičan kao i ovaj koji je kao pravi, ali na njemu postoje ove tačkice, to jest rupe. Koje pokazuju da iz njega sve je izvađeno. To je školski metak. I on ne služi apsolutno ničemu osim pokazivanju i recimo nekom slikanju. Objasni mi, da li je Boldin pucao iz ovakvog pištolja? Čekajte, Mariću, polako, mi to sada moramo da saznamo. Hajmo krenemo od početka. Prvo da vidimo, dakle, na jednom setu filmskom, dakle, ne može bilo ko da donese rekvizit koji se zove pištolj, puška. Evo, vi kad dođete, vi odgovarate. Ajde nam objasnite to, kako je procedura upravo za dobijanje dozvole osoba koje mogu da učestvuju u procesu snimanja jednog akcionog filma ili bilo kakvog filma gde se koristi oružje? Pa, hoćeš ti vam sve. Ajde. Što se tiče bezbednosnih pravila i protokola, to je jedan malo poduži niz. Prvo, ne može svako da dobije dozvolu, to jest licencu da rukuje oružje. Mi da bi doneli oružje na set, moramo da dobijemo dozvole od sektora za vanredne situacije, od nadležne policijske stanice, da ćemo oružje, filmsko oružje, transportovati od tačke A do tačke B, da ćemo doneti na snimanje. Zatim, kad dođemo na snimanje, svo oružje mora biti zaključano u sefu ili u ovakvim koferima i o njima brinu isključivo oružar, asistent oružara ili eventualno u nekim slučajima ako rekviziter ima licencu za rukovanje oružja. Zatim, kada imamo, dolazimo do scene gde je oružje potrebno na setu, u tom slučaju takođe oružar ili rekviziter donose oružje na scenu, pokazuju prvom asistentu reditelja i glumcu da je oružje prazno. To se radi tako što se navlaka povuče nazad, uzme se jedan dugačak štapić kao onaj za testiranje od korone. Pokaže, provuče se štapić. Provuče se štapić ili ona fluorescentna pantlika plastična koja se ustavlja. U slučaju da je zamračena prostorija. Izvrši se uvijek probno opaljenje u bezbednom pravcu. U slučaju da je zamračena prostorija, osvetli se lampom, pokaže se da je okvir prazan, pokažu se u ruci manevarski metci, da su to manevarski metci, zatim se okvir napuni manevarskim metcima i asistent režije je dužan da obavesti sve da će biti pucanja i koliko će tih pucanjeva biti.
Zatim, znači, cijela ekipa je upoznata da će doći do pucanja. Zatim, kad krene snimanje scene, prva i osnovna stvar je da se u pravcu pucanja nalazi niko. Evo, snimateljka koja je ubijena na snimanju. Mi onoga što imamo informacije također od naših glumaca. Da li je moguće da je Baldwin ubistvo namestio reditelj? Čekajte. Da on njemu podmetno prave... Baldwin je bio producent tog filma. Ja ne vjerujem da se tu nešto slučajno desilo, to bi bilo onda... Ogroman idiotski propust, znači nemerljivo. Čekaj, ako se stavi u ovaj pištolj tvoj, ovaj pravi... Ne može duđi u... Čekaj, ovo isto nije pravi metak, on samo izgleda kao pravi, isto je inertan metak, znači obično parče gvožđa. Čekaj, jel može da ubije čoveka ako staviš to? Ne može, on ne može da opali. A se čuje nešto ako opali? Ne, čuje se ovaj. Iz njega izađe samo barutni gasovi, on nema zrno, jasno je obeležen kapislom zelenom. Pri nabavci municije mi strogo vodimo računa, uzivamo, ovo je da ne bude reklama sada, ali uzivamo municiju isključivo iz prvog Partizana, znači provjerena fabrika naša Užice. Domaći proizvod. Svaka kutija je pečatirana, označena kalibrom i tako da. Rečeno je da na ovom snimanju, na ovom setu, to su prve informacije koje smo imali, da je na stolu bilo 3 pištolja. Pa kao i uvek u hollywoodskim produkcijama, oni uvek imaju zamene, kopije, recimo, mi smo sad za jedan hollywoodski projekat bili u obavezi da nabavimo 4 ista gravirana pištolja, recimo. I rečeno je da je onaj ko je dao oružje Baldwinu u ruke, rekao ovo je hladno oružje, što bi značilo da je to bezbedan pištolj, to je da je upravo ovaj pištolj koji je... Jeste, ali dodao ga je asistent režije koji nema ništa, nema pravo da uzima oružje i sa tih kolica. Na snimanju oružje može da bude u mojim rukama, i u rukama glumca. Ali Baldwin je bio glumac. Ja sam zato plaćen i zato odgovorio. Čekaj, nikada snimali se tolike filmove i domaće i strane, nikad nije opalilo, nikom se ništa nije desilo. Ne. Pa ne može, zato što je... Šta mislite se ovdje dogodilo? Dakle, prvo asistent režije dao koji nije smeo da to dira. Tako je. Naravno. A ko je uopšte doneo na snimanje pravi pištolj za pravom municiju? Kažu, u medijima se navodi da je donela oružarka koja nije bila iskusna u svom poslu, ali to nema šanse da je baš takav propust da se mogao desiti. Čekaj, da li je ovo namjerno? Ja mislim da ili je namjerno ili je izuzetno bahatost i neznanje. Šta može biti? Dakle, ako gledamo da je sada greška, neko mora imati odgovornost. Da li je to glumac koji je učinio taj zapravo... Znate kako, nekoliko provjera ide pre opaljenja metka na setu. Ne može da je Baldwin uzeo pištolj i opali. Ne, kažu da danas... Totalna ludost, da to uradi takav glumac, a da sa toliko iskustva da ne provjeri. Znači, ako snimamo nekada 12, 15, 20 sati dnevno, kad se probija neki termin, koliki god je umor, postoje postupci koji se non-stop ponavljaju. To su provere. I tako izbjegavamo da se dese ovakve situacije ili slične. Mislim, ovo je baš... Njegov najveći propust je taj što je pištolj okrenuo ka direktorki fotografije. E, kažu da nije on zapravo nju ciljao, niti bilo koga, nego da je vežbao izvlačenje revolvera iz futrole kada je opalio. Pa, to se vežba, ne dira se o kidač. Kako se vežba? Kako se vežba? Može onda vežba. Evo, ja sam vežbao u prošloj emisiji. Ja sam obećala i Marić je vežbao, pa ga Rem kaznio. Da sam vitlao pištolje, da sam pretio narodu Srbije. Da li ne dira se obaračni po tačkom razno? Nisam ni ja dirao ništa. Naši glumci su rekli... Ali ne vežba se na setu, mi imamo ceo centar gore kod nas za obuku. Naš kolega, moj kolega Zlatan Vidović je rekao da kada je snimao i film i seriju Oluja, 80% filma i serije zapravo on koristi vatreno oružje, da bi mogao da snima. Prvo morao da ide 15 dana na obuku korišćenja. Da, ponosni smo na Zlata. Dakle, nije moguće sad, ja dođem i kažem dajte meni prvo da putam, ne može, tako neko mora da zna. Traži vas je prošlo. Jesam, nisu mi dali. Samo da vas pitam nešto. Je li ima razlike... Ako neko zna, uzme taj, dakle kažu u težini, da je metak koji je pravi je teži od ćorka ili to nema veze? Pa u ovom slučaju... U ovom slučaju ja mislim da je nemoguće prepoznati. Čekaj, ti nemaš jedan pravi metak tu? Ne, ovdje ne. Niti kod nas u celom... Čekaj, znači nikako sa tim replika pištolja ne može se opali pravi metak? Ne može... Evo, dozvolite da vam pokažem. Ima dve, tri ove... mere bezbednosti. Prvo, ovaj metak koji ima zrno u sebi, ne može da stane u okvir.
I ako stane u okvir, on ne može da uđe dalje u pištolj. Ne postoji nikakva šansa. Čak da dođe do toga da se on nekako i dogura ovde u cep. Da ga neko sada gura sa ovom. Ono bi se zaglavilo. Ne, a ako bi se stavio u cep? Da, ali evo, pogledajte cep. Ona je sužena ovde. Što znači da je... 4 mm, znači ne može da prođe. Ne može da izbaci zrno. Čekajte, čekajte. Dakle, nije samo do zrna, nego i do samog pištolja. Da. Znači, neko je postavio pravi pištolj. To su upite u ovom filmu sa pravom municijom. Revolveri. Da, iz epohije, tako da verovatno da je rađeno sa pravim pištoljima. Ovo je taj filmski manevrski meta koji je, da kažemo, bezbedan. Postoji opasnost da on nekoga oprlji i opeče. Znači, to su barutni gasovi koji iz njega pri opaljenju izađu do nekih metar, možda, ne dalje. I čak na bilo kojoj razdaljini nikada ne uperujemo oružje direktno u glumca ili u kaskadera, statistu, nebitno, nego se tako namesti ugao oružje i kamera, da to samo izgleda da je tako, a opaljenje se vrši negde. Iako su to replike važne, municija, ipak za svaki slučaj se ne puca u glumce, u režisere i u snimate. To je provera gde se cela ekipa uveri, ona koja je najbližena, koji su tog momenta nepotrebni, se pomere dalje, ostanu samo oni najpotrebniji u kadru ili iza kamere i svi se uvere u to. Iako evo ono što je zastrašujuće da danas pišu se razne teorije, Bolvinu ubistvo smestio reditelj, to je prva vest, Bolvin ubio Halinu zbog Clintonovih, pa zbog Trumpa što je za njega navijao, pa nije, šta li se tu sve izdešavalo? Koliko je lako dokazati se ovo? To je događaj koji će sad svi koristiti za neko svoje poentiranje od političara, produkcije. Ali najvažnije je da su s vama i snimatelji, režiseri, glumci, bezbedni. To je najbitnije. A i gledalci, nećemo pucamo. Nećemo. Hvala vam najlepše, dragi gosti. Hvala i vama. I evo da podsjetimo, ako su slučajno se bili uspavali, ekipa Kesić i Ivanović i Bećković, ja vas molim da već kada koristite naš materijal, dajte mi malo prostora, recite imenom i prezimenom Katarina Košar, je to nada i za mene da će jednog dana biti mega car Šera, kao što je to Jovana Jeremić, koja je pritom danas rođendan i mi želimo onako punim srcem da je čestitamo rođendan i da je čestitamo na uspehu. I to što je ona danas zapravo ne bi bila bez ove ekipe, što negde zapravo i dokazuje da, dragi moji, veći ste vi Jovana Jeremić nego i ona sama. Ostanite uz program Happy televizije, vidimo se koliko sutra, u isto vreme, na isto mesto.